I danas smo sa Zmijom. Ćao Zmija, kako si? Ćao, odlično ti. Kako se provodiš na Gamesconu, brate moj? Pa iskreno, okej, okay, nije loše, mislim da je prošle godine bilo bolje, ali i ovo je dobro. Nedostaje na druga sala, brate, i... Iskreno da, mnogo je bio bolje raspored. Ovdje se vrtiš u krug, brate. Ne znam šta radim, brate. To sam. I nas je malo čudno, vine su preblizu, i jedna i druga... Jeste, mnogo se čuje odande i ovde, baš je pakao, tako da Gamescom ispravite vas na rednu godinu. Jel igraš Counter Strike 2, šta misliš o Counter Strike 2-ci? Šta ti se sviđa, šta ti se ne sviđa? To je malo velika tema. Malo ćemo da je skratimo. Naravno, igram Counter dvojku. Drugačije je samo dosta. To je onako osnovna razlika. Nije ni bolje možda, ni toliko ni gore. Samo jako drugačije. Pucanje, sprej. Znači, možda sad više malo poće na Valorant. Jel bi igrala Valorant? Pa možda, ali ne toliko. Uvijek bi se vratila na Counter. Counter u srcu uvijek. Da pođi kući dođi. Inferno ili Miraž? Naravno, Inferno. To pita i bonus. Ona će ti reći Miraž. Kalaš ili jemka? Kalaš, normalno. Case harder, jel da? Da. Još imaš onaj tvoj. Vulkan, žao mi ga prodam, tako da, Vulkanu, forever. Još jedno kratko pitanje, što ne streamuješ, brate, šta se dešava? Joj, sad sam, brate, to važno, ne mogu, boli me noga. Aha, možemo da očekujemo uskoro. Naravno, bit će sad od januara i to, kad budemo, bit će TikTok. TikTok Zmija, pratite je, od januara kreću streamovi, pozdravljamo vas, vidimo se, čao. Ćao. Kako kaže Raka, Baki? Raka kaže, ćao braćalice, sada da vidimo da li ovaj Passat B5 može da preskoči ovaj zid, a onda vam spremam jump throw da padne smoke direktno u prozor. Redu, što misli o tome? Ja mislim da Raka kaže i dobrodošli na ovaj video za CS2. Danas učimo kako da smokamo dno banane iz CP spona u CS2 i kako se vi rank upujete u CS2. Pridrži, molim te da ostanem u kadar sa mojim bratom, mi smo malo oko krupniji momci. Kako je na Gamesconu, brat? Okej, očekivao sam malo veću posetu, očekivao sam će budu bar dve hale, ali ajde, kao okej, jedna ova velika hala, ima šta da se vidi, treba da se dođe, treba da se poseti, generalno ako ste u gamingu, onda ono sratite, ako ništa drugo ima gomila content kreatora koje ste negde vidjeli ili pratite, ko možete da upoznate i da se javite, tako da, kao što sam se ja javio mojim braćalnici Raki. Pa misliš o Counteru, brać, šta je s Counterom, ili se raspada, ili se igra Counter, ili prelazimo na Valorant, koja je priča? Ja sam deo procenta od 35% ljudi koji su prestali da ga igraju, posle 22 godine igranja Countera, sada sam usporio. Ne znam, moraju još da ga srede, mislim da... Sad samo DNK emisije. Samo DNK emisije, ne, nego otprilike ono, trebaju još da ga update-uju, trebaju sve, oni su bukvalno u sred, samo izbacili igru koja mislim da nije bila premna, ali dobro, tako je bilo i sa CSGO-om, pa eto dokle dogurao, vidjet ćemo. U svakom slučaju, gledajte Rakin kanal, idemo na YouTube-u, gledajte Bakistutu na Twitchu, veliki tako je za Rakinu ekipu. Ćao, braćalice! Ćao, braćalice! Ćao, ljudi, danas smo tu sa... Ančikom. Kako si, Ančika, kako se provodiš na Gamesconu? Odlično sam, super sam, meni je ovde sjajno, kako je tebi? Meni isto top. Reci mi šta ti se najviše sviđa i kog si još srela danas ovde, ko ti je bio od dragih gostiju rado viđen ovde? Od dragih gostiju, joj, ima jako puno. Baki. Jeste, ali bojim se ako budem nekog izdvojila da će se neko koga sam zaboravila naljutiti. Ja sam zadovoljna s tim što reći ćemo, složit ćeš se, da je ove godine manje nego prošle godine smo imali dve sale, ove imamo samo jednu. Sad sve super generalno, jedino što ne može čovjek da stigne negde da sedne da zaigra nešto. Ali dobro, i to je neki plus minus. A reci mi što te nema sa streamovima, šta se dešava, kad možemo da očekujemo Ančiku sa streamovima i gde? Fakultet. Obrazujem se, šta da radim? Obaveze, ali trudim se. Napravila sam malo pauzu sa streamanjem. Vraćam se nazad. TikTok, YouTube. Ćao. Reci mi šta se čeka ovde i zašto veliki red? Ovako, imamo igricu. Znači, izvlačite ove igračke. Svaka igračka na sebi ima broj i po tom broju kasnije dobiješ nagradu. Jel mogu da gledam sa strane? Možeš. A moram malo da ne nišanim bolje, brate, da osvojim nešto. Ta. Zmijo, pomazi. Gde? Ne, otišlo je samo. Laki, sad si ti na red. Idemo, Zmijo. Opa.
Fuck! Vraćala je još jedna gospođica. Jede mančika. Nismo mi te sreće, brate, ne daju nama da svoje mjesto. Opa! Unlucky, unlucky. Oni su ovo namestili, brate, ne može se to bije. Evo, žiri ovde gleda i kaže, sigurno namestena. Tu su i ovi custom rigovi za sve vozače formula ili loše vozače Forze, tako da vidimo da li će ovaj burazer da ispegla ovu krivinu. 80, 90, ide gaz, dobar, boga mi brat vozi. I evo ovde na Asusovom ROG Strix štandu se nalaze neka brutalna kućišta. Evo neka starija gospoda ovde testiraju kanter. Samo pogledajte ovo kućište koliko brutalno izgleda. Ovo je brukica, koliko ovde ima FPS-a, lokovano je na 400 FPS-a. Tako da, kućište, respekt. Idemo dalje, vidimo šta ima ovde od kućišta. Ne biste verovali, vidite, ljudi svi igraju kanter, ne bez obzira na godine, jel tako, Amice? Tako da, kanter se pika svuda. Ova kućišta izgledaju bolesno. Baš su top. Šta je konfiguracija? 4090 Fury Beast 13900. Ali ovaj ovde kompjuter, brate, koji ide na giveaway, ovaj kompjuter inače možete da osvojite na nekom sajtu. Ovdje ima to neki QR kod, nešto EK site, šta god, ali pazite ovo kućište, brate, strašno izgleda, ogromno, prelepo, belo, i ima, brate, 14900 procesor, strašan kom, brate, ljubičast, ovo je mala girl fazon, ali izgleda brutalno, tako da, top sve. A, ajmo da vidimo još ova dva kućišta, pazi, baš ima lošu kisele unutra, brate, montirano. Ali ovo mi sviđa brutalno, ovo što je otvoreno. Samo ja mislim da bi ga Sara zatvorila za dva dana, ne bi imao ni vodu, ni kućište, ni ništa. A pazi ovo, što je dobro napajanje. Još jedan fenomenalan, neverovatan custom rig u saradnji Marvela i Duleta X. Ovdje se vidi specifikacija, ali Burazer igra najzahtevniju igricu za ovaj računar, tako da ne možemo da vidimo pun potencijal ovog kućišta, ali brutalno izgleda. Vlasnik najjače pekare u gradu i razlog zašto je Bakistuta smršao 24 kg je ovaj dečko. Veliki pozdrav od mene, dobrodošli na Gamescon. Kako se provodite na Gamesconu? Pa moram reći da sam sad došli da je baš odlično. Baš je dobro. Jesi donio gruasane, brat? Jesam, donio sam 8 komada, ali su ih zaplenili tamo na ulazu, jedno stoje tamo. Ne daju šverc komerc ništa, a? Ne daju, kaže, njihova roba mora se prodaje. Ljudi, možda se ne sećate, ovaj momak je kastovao ramazanski turnir prošle godine, a ja se nadam da će i naredne godine. Hoću, hvala Bogu. Ništa, dogovorili smo se, brate, pruži ovde ruku. Ništa, ljudi, to bi bilo to za ovo uključivanje, idemo dalje. A, ovde se pravi neko custom rig kućište sa ciljem da se obori svetski rekord u hlađenju. Koliko sam razumeo dobro ovog lika ovde koji mi je ispričao, bit će to neki minus 100 stepeni na nekom AMD procesoru, tako da bit će zanimljivo da vidimo da li će ovaj ovde dečko koji je izgleda veoma pametan da napravi to, ali tečni azot radi posao kao što vidite, kokteli se prave ovde u kućištu. E ljudi, to bi bilo to za danas, ovo je bio dan 1 na Gamesconu, nadam se da ste uživali u svim ovim kadrovima, intervjuima i informacijama. Vidimo se u nekom narednom klipu, pozdravljam vas, brat Raka. Laku noć, ćao!